Da, on video želim da kažem koliko je važno biti u trenutku. Dakle, mi smo svi navikli da ne budemo u trenutku, odnosno da kada nešto radimo, ne razmišljamo o tome što radimo, nego da razmišljamo o nečemu ili što se dogodilo pre ili što će se dogoditi u budućnosti. Dakle, to je jako velika greška koju mi pravimo, zato što da bi imali srećan i ispunjen život, važno je da živimo sada u tom datom trenutku i da kada nešto radimo, budemo fokusirani na to što mi radimo. Dakle, zašto ne valja živjeti život u prošlosti ili u budućnosti? Dakle, ukoliko živimo život stalno u prošlosti, mi onda postajemo polako depresivni jer smatramo da nam je prošlost bila ili mnogo bolja ili da nam se desilo nešto jako, jako teško ili traumatično, pa onda stalno razmišljamo o tom događaju. Dakle, prošlost kao takva i ne postoji, zapravo, zato što mi kada razmišljamo o prošlosti, mi stalno nešto dodajemo i uzimamo i oduzimamo u tom nekom našem razmišljanju, tako da zapravo taj događaj koga se mi sećamo, zapravo nije se odigrao tako kako se mi sećamo, nego mi stalno to nešto vrzamo po glavi i onda zapravo nije ni toliko tačno, a i to se desilo nekada davno, to zapravo više uopšte nije ni bitno sada za ovaj naš trenutak, iako često mislimo da je to mnogo bitno i mi se fokusiramo na taj neki prošli događaj, uglavnom neki koji nam se nije dopao i smatramo da nam je neko nešto uradio loše ili da život nije pravdan prema nama. Dalje, zašto nam treba stalno razmišljati o budućnosti? Zato što mi kada razmišljamo stalno o budućnosti, mi se fokusiramo onda na budućnost, znači nismo zadovoljni opet sadašnjim trenutkom, nezadovoljni smo sa našim sadašnjim životom i mi razmišljamo o budućnosti tako kako uglavnom razmišljamo kako će nam ona biti strašna i kako nam se ne dopada i mi se plašimo od tih nekih budućih događaja i to nas vodi u anksioznost i zbog toga nije ni to dobro, propuštamo dakle sadašnje trenutke i propuštamo život koji se dešava sada, ne dešava se niti u prošlosti koja je već gotovo, to nema ni poente razmišljati o tome, niti u budućnosti koja se još nije ni desila, pa opet nema poente razmišljati o tome. Dakle, što sam još želela da kažem vezano za budućnost, da, mi često mislimo, često za te neke buduće događaje vezujemo ili da se jako plašimo u budućnosti, ne znamo što će nam ona doneti, pa opet smo nezadovoljni ili smatramo da u budućnosti leži neka velika sreća. Tako da mi se tako radujemo, na primjer, ako ćemo da kupimo, na primjer, auto u budućnosti, pa kao ja, super, kao kupit ću auto, ja da čekam, tada ću biti srećan. Dakle, našu sreću i naš sadašnji trenutak mi vezujemo za neki budući događaj, odnosno za neku budućnost. Pa, na primjer, tako stalno mislimo da ćemo biti srećni ako nam se u budućnosti dogodi nešto. I onda što se zapravo dešava, mi dođe taj neki budući događaj i mi kupimo, na primjer, automobil ili bilo šta, materijalno, i mi opet nismo srećni, nismo zadovoljni i ne živimo u sadašnjem trenutku. Zašto se to dešava? Pa to se dešava zato što mi našu sreću vezujemo za neki spoljni događaj i materijalni. Znači, neku materijalnu stvar i nešto što je izvan nas. Dakle, mi našu sreću ne doživljavamo sada, u sadašnjem trenutku, zato što nismo opet fokusirani na sadašnji trenutak, nego smatramo da ćemo biti srećni kada budemo imali neku materijalnu stvar. To je zato što opet ne percipiramo dobro, nismo shvatili da je sreća u nama samima i da bez obzira na bilo koji budući događaj, mi možemo da budemo opet srećni. To je naravno sve u granicama neke normale i tako da ne možemo baš biti presrećni ukoliko nam se desi neka tragična ili loša stvar. Ne treba se bukvalno shvatati od reči do reči i stvari treba malo prilagođavati. Tako da sreća je u nama samima, ona ne zavisi ni od kakvih spoljnih događaja, naročito ne od nekih materijalnih dobara za koje mi uvek smatramo, tako smo naučeni i društvo prosto tako funkcioniše da smatramo da je sreća u nekim materijalnim stvarima, pa onda sebe vezujemo za taj neki budući trenutak kada ćemo nešto dobiti. Naprimjer, jako često kao kada nađem novi posao, ja ću biti presrećen, presrećna osoba, a zapravo se ne dogodi to. Dogodi se da opet vi imate novi posao, ali tu imate neke nove izazove, nove kolege, novo radno okruženje, nešto što opet je vama izazov i vi opet niste srećni, vi opet kažete ja, pa ja sam toliko želela taj posao, ali sad tu imam to i to, opet nisam srećna, šta sad da radim? Pa ne znam, onda kao ajde neki novi posao ili na primjer eto želim da kupim automobil, vi kupite automobil i tako vozite ga malo par dana i naravno automobil kao i svaka druga materijalna
vama dosadi jako brzo. Dakle, opet, na primjer, kao kupit ću kuću, kada kupim kuću, kao bit ću, ono, kao letit ću, zapravo kupite kuću, ništa. Tako da, poenta priče da ne možete tražiti sreću u materijalnim stvarima, sreću u nama, sreću u našim dobrim delima, u ljudima koje mi volimo, koji nas okružuju, u nama samima, u miru, u nekom miru sa samim sobom, tako da ne treba je tražiti u nekim spoljnim događajima. Meni je, na primjer, zanimljivo što ljudi opet misle da će biti presrećni kada se presele u neku, na primjer, stranu zemlju, pa onda kada se to ne dogodi, oni krive tu stranu zemlju ili te neke ljude koji žive tu, a ne shvataju zapravo da opet poenta nije u tim materijalnim stvarima, niti u stranoj zemlji, niti u ljudima koji tu žive, nego u nama samima, koliko mi nosimo sreću u sebi i koliko možemo da budemo u skladu sa sobom u datom trenutku. Tako da, što se tiče opet dalje fokusa, sve je to povezano, odnosno življenje u jednom, u datom trenutku, odnosno u sadašnjosti. Dakle, takođe ne misli se to bukvalno da vi nikada ne pomislite na budućnost niti na prošlost, nego se misli prosto da većinu svog vremena mi provodimo tako što se trudimo da živimo u sadašnjem trenutku i tako da budemo svesni tog trenutka. Dakle, to ne znači da mi nikada ne smemo da pomislimo o našoj prošlosti, niti nikada ne smemo da pravimo planove za budućnost. To je opet bukvalno shvatanje i nerazumevanje cijele priče, nego se zapravo radi da se trudimo da u toku dana radimo svesno neke stvari, da se trudimo da prosto svesno živimo, da budemo fokusirani na dati trenutak, na to što radimo, da smo tu, da smo prisutni. Tako da, to je sve jako bitno, na to sve nas podsjećaju male bebe i deca, oni su uvek prisutni, oni su uvek u trenutku. Tako da kada se igramo sa njima, kada provodimo vreme sa njima, možemo da se trudimo da i mi budemo deo tog trenutka, da i mi budemo tako fokusirani kao oni, da učimo zapravo njih to što smo zaboravili. Jer mi smo sve to nekada znali, ali prosto dok smo odrastali, dok je kako prolazilo vreme, mi tako pomislimo da je možda bolje kao da razmišljamo o nekim prošlim događajima koji su nam kao naneli neku bol ili nekim budućim događajima koji će nam doneti neku sreću. Tako da to opet naravno nije tačno i zato mi na svijetu imamo toliko tužnih ljudi i toliko nekih, na primjer, ljudi koji imaju mnogo novca, a tužni su, ili ljudi koji, na primjer, kažemo, imaju sve u životu, a opet su nezadovoljni. Tako da to su neki razlozi zašto su oni nezadovoljni i zašto mi treba da se trudimo da živimo sada, u sadašnjem trenutku, da budemo prosto srećni sada, da ne čekamo nikakve neke buduće događaje, niti neke materijalne stvari da nas usreće, nego to moramo biti sretni sada, moramo biti fokusirani i naravno ne trebamo sve shvatiti bukvalno, nego treba malo da proširimo naše vidike, pa da kažemo ok, nekada naravno da smem da razmišljam o prošlosti i o budućnosti, nije to sve baš tako bukvalno, ali se treba truditi, dakle, da budemo fokusirani kada nešto radimo, to radimo sada i to radimo sa našom svom snagom i